Kakvi su sada utisci i jesi li bolje upoznat Tomu, jel ti sad bliži? Pa sad, da li sam upoznao Tomu? Nisam imao sreće da ga upoznam lično, ali što se tiče pesme i možda je ovaj film doprinosi neke emocije i malo drugačije spoznaju i prepoznaju, tako da sve to isto, čovjeka nema pa nema, to što je ostalo iza njega, ostale su legendarne priče, legendarne pesme i to je ono što će sigurno ostati za vijek i vjekova. Ali tebe će sad stalno ljudi da povezuju sa njim, vas dvojica ste sad nekako zajedno, baš zbog filma i zbog uspeha koji je film doživeo, uskoro će i serija. Nije to baš krenulo od filma, krenulo je to i od pesme Jelena, to je pred 15 godina. Tako da ima tad vremena tog nekog povezivanja mojeg sa njegovom muzikom, mislim, ali njim lično, njegovim nekim duhom, jel? Tako je neka sudbina takva tijela. Nisam je ja jurio, ali tako došlo samo od sebe izgleda. Jesi li pogledao seriju? Seriju nisam još gledao, zato što imam još 4-5 pesama da otpevam. Ali ne mogu, nisam stigao zbog svojih nekih obaveza. Tako da sam se pripremio ovih dana da uđem u studio da otpevam tih 5-6 pesama. I koliko znam, serija će u martu da krene, tako da imamo do marta meseca. A za kolika je sličnost između tebi i Tome kad je provod u kafani u pitanju? Pa moram ti priznat da ima dosta toga sličnog. Jedino što ja nisam baš neko ko voli da igra bilo koji od igara tipa karata ili kazina, bilo šta što znam da je on bio strastven u tome, ja nisam. A nisi probao nekad? Ne, nisam ljubitelj toga. Nekako ja na neke druge stvari isto bacam lovu, tako da mi, ako ne tu, onda na neke druge stvari, jedino to je. To ne radim, a ostalo sve. Volim kafane, ja. Koliko je pesma Ponoć uticala na tvoju karijeru sad i uopšte film komplet? Koliko je promenilo to nešto? Pa, znaš kako? Kad bih rekao da nije, ne lagao bi. Ja sam svoju karijeru i svoje ime napravio mnogo pre ovoga. Tako da ovo je samo doprinalo nekom stepeniku više. Što u principu svi mi težimo, kao i vi, kao i ja i bilo ko drugi, težimo da sebe negde podignemo za stepen više u svom poslu, u svojoj karijeri. Tako da i ovo je neka stepenica više za moju karijeru i za moj budući rad, tako da u svakom slučaju mi je pomoglo dosta. Pesma ko pesma, ona je takva kakva jeste, Željko je tu uradio da bude baš takva i da bude pesma koja će trajati za sva vremena. Tako da, u svakom slučaju da vi to prija, ali nešto što će ostati jednog dana i posle mene da se sluša. Eto. A da se vratimo na kratko, malo pre smo rekli da je Toma voleo kafanu, donekle bio i poročan. Koji su tvoji poroci? Toga ima dosta, ali ono što ja mislim da je, šta znam se, to šta je, piće, vjerovatno, cigare, voliš da vidiš lepu ženu, ako je to porok, tako da ima, mislim, sam život u kafani je, se svodi na poroke, tako da ja ga volim kakav god takav je, moj je, pa šta da mu radim.